Ja sam postao predsednik Teniskog saveza 2011. godine. A otišle 15. To je isto bitno. Pa da, ali otišao sam na sledeću skupštinu. Znači, ne znam, održane skupštine. Čekajte, nije mogao Vučić da vas smeni do 15. na različite načine. Pa, ja ne znam statut sada, ali pretpostavljam da je mogao. Bilo je pokušaja da taj mandat bude skraćen, ali na kraju u okviru Saveza nije bilo apetit za promjene dok nije završen ceo mandat. Ja sam dosta, da kažem, zadovoljen i ponosan na način na koji je Teniski savez funkcionisao. Pa selektor vam je posle podržao Srpsku naprednu stranku, mislim, selektor Obradović je tako. Da. Pa on je, kažem, kasnije podržao Srpsku naprednu stranku. Ali oni su podržali Srpsku naprednu stranku za koju ovako ne bi očekivali da bi podržali. Kažu, Obradović kad je video kako Jeremić radi, on podržao Vučića.